Dobar dan svima, moje ime je Luka Janković i dobrodošli na moj YouTube kanal. Rubikovu kocku slažem od februara 2018. godine i od tada sam bio na preko 10 takmičenja širom Evrope i oborio 11 nacionalnih rekorda za Srbiju. Ukoliko tražite speed cubing kanal sa unboxingzima, tutorialima i rekonstrukcijama koji nije umro od neaktivnosti, došli ste na pravo mesto. Planiram da postavljam 2-3 videa nedeljno, tako da ostavite subscribe odmah sad. Link za moj WCA profil i Instagram nalog imate u deskripciji i do sledećeg videa. Pozdrav!